Ovih dana obišli smo Stevana Vezilića iz Žablja, uzornog poljoprivrednika koji obrađuje nekoliko stotina jutara zemlje i upitali ga kako on planira prolećnu setvu, odnosno koje će se kulture naći na njegovim njivama, ali i kako ocenjuje stanje u poljoprivredi. Najisplativija je soja. Bar mi ovde u Bačkoj, okolina Žablja, možemo da je sejemo, što nije slučaj sa Banatom, jedino južni Banat. Najisplativija je soja. I mnogo, mnogo će biti 2015. godine zasejano soje na konto suncokreta, gde je mala cena, na konto repe, gde je kakva je, takva je, veliki poslovi, i na konto pšenice. Zato što je i u pšenicu mnogo veći ulog nego u soju. Pa evo ovako, kažete nam sad koliko hektara vi obrađujete i kako će izgledati na neki način struktura kod vas? Pšenice imam negde oko 90 jutara zasejano, soje ću imati negde oko 250 i kukuruza oko 250. Kažu negde da između 70 i 80% površina obradivih u ataru pod sojom, u Žablju, bude. Đurđevu i tako. Bude, u Žablju manje, u Đurđevu masovno soja, u Čurugu onako. Ali uglavnom idu ljudi na soju. A kakav je, zašto, obzirom da imate šećeranu ovde u Žablju, trebalo bi da bude možda logično, bar za ovako mene koji dođem sa strane, da šećerna repa opet bude usev koji će biti atraktivan? Sa šećeranom se nikad ne zna kako ćete proći sa usevom, prinosom, sa digestijom, sa nečistoćom. Od 99. ne sejem, znam iz kojih razloga i tako dalje. Kako vi ovako sad vidite poljoprivredu narednih 5 ili 10 godina, obzirom da obrađujete, kako ste rekli, nekoliko desetina, odnosno stotina jutara zemlje, da li razmišljate da povećavate površine, da smanjujete ili već na neki treći način? Pa razmišljam da povećavam koliko mogu. Zakup je danas jeste, sutra nije. Koliko mogu, toliko kupim i to je to. Na taj način da... Na taj način. Jer nemam i druge. Ja najbolje znam da radim to što znam da radim, to je poljoprivreda, ratarstvo, povrtarstvom se ne bavim i tako dalje. I kako dolazite do zemlje? Je li lako naći zemlju koja se iznajmljuje ili koja se prodaje, obzirom da je, čini mi se, dosta velika potražnja, ne samo od domaćih poljoprivrednika, nego evo sve češće čujemo da dolaze iz Emirata, iz Nemačke ili već iz nekih trećih zemalja, razni vlasnici kapitala kojima će zemlja verovatno pripasti. Teško da se nađe adekvatna površina. Meni jutro dva ne treba. I da se prodaje ne treba mi, a veća površina teško i cena je izuzetno velika. Traže 7-8 hiljada po jutru, u Hrvatskoj je 5 hiljada eura, od 4 do 5 hiljada eura jutro, u Mađarskoj je isto tako od 4 do 5 hiljada jutro, a ovde kod nas drže neku cenu, mada je realno tu oko 6 hiljada jutro prve klase, to je realna cena koja se i proda. Koji su to prinosi koje ostvarujete? Jeste zadovoljni prinosima po jedinici površine? Soja je prošle godine 14. rodila, što ne pamtim. Na nekim parcelama sam imao 28 metrički centi po jutru. Prema Čurugu sa leve strane, to je naša najbolja zemlja. S preke strane 25 metrički centi, ovamo gde je pesak 22 metričke cente i najbolja je bila prošle godine soja, što ne znači da će 15. biti rodna.